I pozdrav ljudi Luda Grbulja ovde, dobrodošli nazad na još jedan video na Fujteksu i naravno kakav bi to video bio na Rojteksu, Fujteksu, a da nisam na nekom kakvim klijentu, danas se nazivamo na vape-u kao i uvek, kao i skoro momci, da. Da, šta sam da vam kažem, znači danas imam isplaniranu epizodu za vas, malo trappinga, malo killanje botova sa vape-om, malo ovoga onoga, ali za početak bi mogao da vam napravim bazu koju sam napravio na SOTV-u, na live streamu, momci, ne znam ko nije gledao, bla bla bla, ali u suštini tema ove sezone kit mape je zgrade, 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 industrija, bla bla bla, i tu da se završavaju zgrade, kreću u baze, ja rekao aj ću da napravim neku zgradu, ali kao u ruševinama, i tako sam stavio, brate, napravio sam nešto na ovom fazonu. I ove mape imamo dosta lepe baze, momci, imamo tamo neku Srbija zastavu, imamo vamo Srbija zastavu, tamo Srbija zastavu, ovde Srbija zastavu. Ponosan sam, momci, znači imamo lepe baze ove mape, ono, ovo je lepa baza, samo što ovaj pack je shit, mislim nije shit, dobar je pack, ali je u toku rada, znači Mikiš radi na ovom packu, zvaće se Razer pack, Luda Grbulja, bla bla bla. Kao što vidite, menja boje te, bra, kroma je, brate, pack. I treba da stavi glass, za sad clear glass, momci, tako da će mi bude zajebano ovog klipa da se tučem sa svima, pogledajte ovo. Evo, to vam pričam. Znači, momci, sad ćemo da uzmemo neke fajtove ovde, da se gazimo malo s nekim ljudima. Držimo levi klik, auto kliker, fljas, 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 ovaj ne zna šta ga slažu, a, Luda Grbulja, dobar pipir, a, Luda Grbulja, hak, a, pogledajte pele, momci, pele su pod hromom, brate. Glava, vum, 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 brate, ovaj će quick dropa. Ne znam da li imamo strength ovde, nemamo, a, pašću, pašću, pašću. Dobar je, dobar je, dobar je, la, jure me trilika. Znači, momci, ja sam na prošlom vape videu igrao na altu, da mi ne znaju ljudi nik. Ovde me svi fokusuju na Ludu Grbulju, kao što vidite, jure me tri lika, ajmo da trepamo nekog. Jure me tri lika, nemoj muda da uđu u moju pećinu. Evo gušo. Nema muda. Okej, znači ja ću vjerojatno da pređem na neki alt pa ću da vas vratim. Evo nas na altu, momci, sad bi trebalo da nas manje fokusaju, ja sam upao ovde negde, ovo ono. Evo ga Miki da mafija gore, on je gangsta, niga. Daj da ga, da ga, da ga, da ga, da pipamo. Evo ga dizdar, evo ga dizdar. Super, dođi, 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 Miki, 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 Miki. Miki, Miki, veliki. Pikamo ga? Ne? Dobro. Da ja da bacim heal neki. Miki da mafija ovde pije velike elove, momci, velike elove, ne zna da hoda Miki da mafija. Te bro, ovde je kot, nije ni čudo što su ovde ljudi. Ovde je kotčina, brate, daj da gazimo malo dizdra, on pobeže. Li, koliko ljudi? Vadi se odavde, vadi se, vadi se, vadi se, vadi se, vadi se, vadi se, da li mi slovnes? Okej, sad će skočiti na jedno po jedno. Ako su ludi, nisu ludi, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Jao, pa na kog smo natrčali, na Linkstona, kao i uvek, momci. Pogledajte ovo, sad će se iznervira kad ga ubijem, brate, Linkstonče. Sad će se iznervira, evo ga neki lik mu pomaže tu, brate, zmaj, brate, jao, zmaje, šta hoćeš ti? Linkston zaboravio da nema spud na bit, na boot, the boots, čekaj. Daj da fokus ovo malo Linkstona, on će ide na kost možda. Ne, ono nikad, bro, ono su samo bili ljudi vamo, pogledajte koliko OG mapa, brate. Ovde možda se biješ, brate, do beskonačnosti, momci. Nego dizdar, dođi dizdar vamo. Ja pokažem kako se bije. I pokažem moj klijent. A ovaj koji me gazi iz nize, zmaj. Dođi zmaj. Pa stari, vrati se sad, ajde, možeš malo pre da me biješ 2 na 1 sa Linkstona, sad ne možeš, a? Čekaj, braj, uđemo u neku zgradu da se promajemo ove, brate, ajde, negde na kafu, ovo, ono, brate. Nije ti radila pela malo tu, a? Sad ću pobegne, dečko, gle, znao sam. Uzmi mu taj 1-7, uzmi mu taj 1-7, bre, promašio pot. Promašio pot, lik nije ni provalio. Daj da upalimo neki big hop. Da ga sustignemo, mogu da se pelam. Daj uzim 1-7. Uuuu, lik creepa ovde, momci, 100% lik creepa, gledajte ovo. Ajde, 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 trebamo da pozovem nekog da hakamo zajedno, dosadno je kad hakaš sam. Brate, za hak treba prijatelji. Ovo je dečko kasno baca pele, daj da uzmem mali big hop. Nadam se da neću da dobijem ban. Te bro, aj stani da tu ubijem, brate, samo stani da tu ubijem, brate, molim te. Samo stani, kažite koliko gas pack, momci, samo treba malo da se sredi glass. Još po neke stvarčice, ali pack po sebi je gasičan, momci. Ovo je ko da nema perle više, majke mi, on ili ume da se perle, ali ko da nema perle više. Uzimu taj jedan sam grbuljo. Op, pelo sam se na njega. Dečko, sigurno nema pot, promašio pot. Džabe vadiš perlu, kure, na cooldown si. Ne zna da hoda, gle, ne zna da beži, opet promašio pot. Te bro, šta je ovo? Koji car? Ali beži mi, dečko, za sve pare, ja ne znam kako i dalje ne mogu da ga ubijem, brate. Daj malo bunny hop, da ga stignemo. Uzimo 1-7. Čudo me na anti-cheat, imaju dobar anti-cheat na Rojteksu.
Pitam se što me nije banao do sad, brate. Debra, molim te, stani, samo hoću da te ubijem, brate, samo stani. Zašto mi lik beži na kit mapu, vidite, to mi nije jasno, znači... Ima da ga chaseam dok ga ne ubijem. Ima da rekordam, neka vam je dosadno što ga chaseam, ali ima da ga chaseam dok ga ne ubijem, momci. Tako da... Sam se žešće iznervirao, brate. Promašio i taj pot. I dečko skače, on ima speed 2, skače, vidite, to mi nije jasno malo. Daj da uzmem bunny hop, da ga stignemo. Da mu uzim 1-7. To, šta je ovo, ovo su sjebali malo mapu možda, a? Ne, ovo je spawn, debro. A, hoće će se pelaš na spawn, sutra malo. Banali me. To je to. GG's, momci, GG's. Ili me je kikalo, ili me je banalo, da, banalo me, banalo me jedan cheat. Pa ja nemam više altova, debro, nisu mi alt chopre stokali, brate. Lepo, šta da radim, mora kakav na grabulju, brate, ima da me fokusi ljudi ko bolesni. Jao, sudbina sa... I to zbog ovog malog što beži, debro, sve sam se iznervirao sad, brate. Imao od ove igrice da... Da dobijem, be, nervi s tom ima da dobijem, be, ljudi, zbog ove igrice, brate, nije mi dobro. Ajde, idem na ludu grabulju, pa ćemo tu da hakamo, ali neću toliko batom da hakam. Evo, momci, na ludu grabulju smo i ljudi su već ispred baze, spremni da se biju sa mnom, znači... Ljudi su spremni, ispred baze su da se biju sa mnom. I kog ćemo prvog da leti, idemo tebra, ako leti jedan 15 čoveka, ima da se iznerviram, brate. Jedan mora da prođe. Tebra! Ne, aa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 
malo dobijem banan. Ko je ovo, ko je ovo? Ko je ovo, ko je ovo, ko je ovo? Ne vidim, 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 ne vidim. Ko je ovo? Spartanac, JT! Spartanac, piješ fetel, momak. Ubiće me. Nije me ubio, nije me ubio, nije me ubio. Potao sam zadnji trenutku, potao sam zadnji trenutku. Momci, znači samo sam napisao let in nam za video. 10 čoveka su stali ispred mog fence gate-a, tebri ovdje ću domenu. Ne, potao se lik, dobro, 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 to je bitno, to je bitno. Ovo je, brate, komplikovana situacija već, momci, ovo je već komplikovana situacija, ne znam šta da radim ovdje. Osim da skačem, da držim levi klik i da umrem, evo, a pogledajte sad ovo. Pogledajte sad ovo, pogledajte sad ovo, pogledajte sad ovo, Builder G-Kit, uzmeš picks, uzmeš stone, uzmeš diamond G-Kit, uzmeš picks, uzmeš stone, F-Home, tu ih ima, evo ga Dizdar, da, Dizdar. Dizdara, sad ćemo da ga trepamo sa vape-om, momci. Ups, umreću, možda umrem ovdje. Gledajte sad ovo. Ovo mi zapravo i ne treba, znači ovako stoji situacija, hoću da uzmem toga, Dizdare, ripaš, te brzo malo da umrem. Ne, ne, ne! Dobro, trepamo Dizdara sa vape-om, momci, ajmo, ide gas, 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 ide gas. Ide gas, ide gas, ide gas, ide gas, ide gas. Samo je zajeban ovaj pack što se ne vidi staklo uopšte, momci. Trepamo Dizdar sa vape-om, dole imamo tri lika. Ovo je katastrofalno, znači, ako se je glitchao... Nije, okej. E, sad bi mogao već ja njega da ga ovdje switcham, da ga prejebem. Kako se ovo već otvara? Debra, ne! Umriću. Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, grabuljo. Trepao sam lika, okej. Perli se. A, ovo tryharding, gdje si tryharding, šta imam, brati, si mi dobar. A morate ubijem, brati, izvini. Morate li te ubijem, brate, pa džabe ti to kad ja radim ovo i onda se opet tu i onda bla bla bla. Izvini, brati, što mora ovako da dođe do ovoga. Ali, pardone moi, djele se ka, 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 ne znam ništa pričam. Ubiću ovog lika, ljudi, pa ću idem gore da klikam Dizdara. Dobro, trepali smo jebenog Dizdara. Sad ćemo još više da ga trepamo. Nemam match table na sebi, to je malo glupo. E, pa on je tebro 1-7. Uuu, super, on je 1-7, Dizdarče. Malo ovaj stone mračan za mojko smora, kaže Mikiš da promeni to. E da, inače Mikiš je krenuo da naplaćuje, da pravi pack-ove, malci, tako znate. Ko je zainteresovan za neki gas pack. Ups, upale sam face slučajno u letu. Neću tryharding da te bijem, tebro, koji ti kurac, još da te nisam ni tukao. Da, treba mi enchant table. Evo ga. Eto ga. Eto ga. Uuu, tebro, ja sam gore. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Klik. Dizdara, da ga tagamo. Pa! Pa što neće? E, dobro, sad oći u kurac.
Jebeno sranje da ti jebem. E, stavimo on stable. Znam, pobegao si, pustio sam te tryharding-e. Stavimo to. I... Deserve it, trebao bi da rip ovdje te bremno i staklo ne da vidim. Nemam. Čekaj samo ovo da zamenimo. Ovako. E. Deserve it, trebao da umre ovdje, samo ne znam... Vratno će se glitch ako nisu fiksali glitch, tako da ljudi, vratno ću killam Dizdar ovdje pa sad ćemo nešto killova nekih. Momci, samo pogledajte koliko ljudi ima ispred baze. Ovo je preterano te bro, ovo je mnogo preterano brate. Ovo je, ja mislim, ceo server ispred moje. Evo ušao Dizdar opet! Ušao mrtvi Dizdar! Ovog puta ga bijem, ovog puta ga bijem, ne trepam ga, ovog puta ga samo bijem. Ubiće me lik, ubiće me, da mora idem dole. Ako je toliko glup da skoči, nije glup, nije glup. Te bro, kako je opet jebeni... Gledajte sad ovo. Ovo će bude rizično jer imam strength 2 weekend gore. Gledajte sad. Klik, klik. Te bro, peđe mi se glitch u bazu. Kako se glitchao, ja ne znam, brate. Znači, sve sam se iznervirao. Sad, baš sam se iznervirao, žestoko sam se iznervirao. Ne znam, te brice, šta da radim. Peđo, ti me biješ! Predraže! Predraže! Ima da se posvađamo ti, je opasno, a? E, sad se bi s Dizdarom. Ne bijete se, a? Predraže, predraže, sramota, razočaran sam u tebe duboko. Ovdje je staklo, a? Duboko sam razočaran u peđu. Peđu. A, gledajte sad šta ću radim. Ovako, ovako. Pa ću da switcham, ja mislim, Dizdara. Pa ću da se iskritam s Predragom. Da, i onda ću se iskritam s Predragom. Ups, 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 možda umrem ovdje, momci, možda umrem ovdje. Postoji velika vjerojatnoća da ja mogu da umrem ovdje. Da, postoji velika vjerojatnoća, ja ću umreti ovdje. Kako mi ubio peđa! Tebra! Ne mogu, ja ne znam više, tebra, šta da radim s ovaj Minecraftom, znači sa vape-om jebenim umiram, tebra. Evo, ja ću da čutim sad, ja ću samo da ih trepam, gledajte sad ovdje. Dizdar je u suštini ovdje trepan. Tebra, rekao sam da ću čutim! Čuti! Da, refundana perla, kad se ja perlam, a oni kad... Opadim mi fejz. A oni kad se perluju, oni se perluju, stvarno. E, elevator up, stiži dole, stavi to, ubi Dizdara, Dizdar se homao, naravno, neko mi ukren stable, nije, jej. Peđe uzao moje switchere i switchao me s mojim switcherima, neki lik se gli... To je to, bovci, to je to, to je to, to je to, to je to. Jedan skače sigurno dole. Niko, okej. Ništa, momci, ja sam se žestoko iznervirao, pa ćemo tu da završimo ovaj epizod. Nadam se da ste uživali, ako jeste, bacite like. Ako vam se sviđa baza, bacite like. I to je bilo to, pozdrav.